Poštovani gledalci, dobroveče. Naredne minute na televiziji Pirot posvećujemo predstojećim izborima koji su zakazani za 3. april. Moja gošća je Jelena Žarić-Kovačević, dobroveče, član predsjedništva SNS-a i poslanički kandidat iz Niša. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo, najpre Koridor 10, velika investicija gde je država zaista odigrala veliku ulogu. Kakav je ovaj put od Niša do Pirota ka Bugarskoj? Jeste, to je taj put kojim sam ja došla, odnosno autoput kojim sam ja došla na večeras kod vas, i to je jedan od autoputeva koji smo izgradili. Dakle, kada vidite da možete da se vozite hiljadama kilometara autoputeva i drugih puteva, onda znate u svakom slučaju da vaša zemlja ide napred. I to je bila velika investicija. Velika investicija kako za grad Niš, tako i za Pirot, ali naravno za čitav vaš okrug, zato što našu zemlju, odnosno naše gradove, povezuje sa Bugarskom, odnosno sa gradovima neke druge zemlje. U tom smislu je i značajno graditi autoputeve, jer ne samo što se povezuju zemlje i gradovi, to stvara mogućnosti za nove investicije, za nova radna mesta i u svakom slučaju za bolji životni standard naših građana. Često ste na terenu i sada ste upravo i pomenuli nova radna mesta i nove investicije. Razgovarate svakodnevno sa građanima i sada dok je ova predizborna kampanja u toku, boravite u brojnim gradovima. Što je ono što građani najčešće hvale, a što je ono što smatraju da im nedostaje? Da, tako je, često smo na terenu, svi mi iz Srpske napredne stranke, možda sad malo češće tokom predizborne kampanje nego inače, ali ja se zaista trudim da na terenu budem svakodnevno onoliko koliko mi mogućnosti dozvoljavaju, i sad mogu nekako da kažem, da sumiram te probleme ili nešto na što se građani žale. To su uglavnom komunalni problemi. I upravo zbog toga mi u razgovoru sa njima i ističemo značaj projekta Srbija 2025. Vi znate da je Aleksandar Vučić obećao da će do poslednjeg sela, do poslednjeg naseljenog mesta, do najudaljenijeg mesta stići i vodovodna i kanalizaciona mreža, i da će se praviti infrastruktura u tom smislu. To je ljudima iz ruralnih područja izuzetno važno, i uglavnom kada smo na terenu u tim ruralnim područjima, sa ljudima razgovaramo o tome. Kada sa ljudima koji žive u gradovima, u centrima gradova, razgovaramo o tome šta je postigla Srpska napredna stranka, koji su rezultati rada, odnosno rezultati politike pre svega koju postavlja i sprovodi Aleksandar Vučić, onda i mi svi zajedno sa njim. Uglavnom se ističe bolji životni standard, ljudi su izuzetno zadovoljni platama, penzijama, povećanjem plata, povećanjem penzija. Mi im onda kažemo da u poslednjih 10 godina imamo informaciju da se plata povećala za 77%. To je nešto što možda Srbiju izdvaja i od drugih evropskih zemalja. Sad, da li su to evropske sile, odnosno svetske sile, najrazvijenije zemlje, svakako nam tek predstoji da se borimo, da stanemo rame uz rame sa njima, ali u svakom slučaju radi se o jednom velikom uspehu. Jer ako se setimo, do 2012. godine mi nismo mogli mnogo da pričamo o tome da li će se povećavati plate i penzije, odnosno mogli smo da pričamo samo o tome da li će uopšte biti sredstava da bi se isplatile plate i penzije. Sada je drugačija situacija. Pomenuli ste penzionere, pomenuli ste tu kategoriju stanovništva koja definitivno ima najveće potrebe, da kažemo, i pomoć države je njima dobro došla. Isplaćena je i pomoć mladim ljudima do 30 godina. Da li će biti novog seta mera? Sigurno će biti novog seta mera. Ono što smo mi radili u prethodnom mandatu u Narodnoj skupštini jeste da postavimo temelje donošenjem zakona, naravno da postavimo temelje za neke naredne vlade koje će biti, da ih obavežemo praktično na određene mere koje ćemo sprovoditi. Mi smo sprovodili mere kako za penzionere, tako za mlade od 16 do 29 godina koji su jednokratno imali 2 puta po 100 evra, ali postoje mere koje su takođe značajne, koje se ne odnose na jednokratna davanja, odnosno na jednokratnu pomoć koju mogu različite kategorije stanovništva da očekuju od države, već se odnose na jedno sistemsko rešavanje, odnosno na jedno sistemsko rešavanje problema ili sprovođenje mera, kao što je recimo, a dobar primjer za to je kao što je recimo zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom. Da, to je bilo dosta izmena i one će tek biti primenjene. Jeste, bilo je dosta izmena, i mi smo u tom smislu doneli zakon koji će obavezati svaku narednu vladu Srbije da mora da nastavi sa tim merama
kako bismo naravno radili i sprovodili i mere populacione politike i radili na demografiji koja je kod nas jako važna. Dakle, i to možemo da uzmemo u obzir kao pomoć mladim ljudima, jer kao što znate, do 20.000 evra pomoći od strane države za kupovinu nekretnine je izuzetno značajno, pre svega za mlade ljude koji se odlučuju na to da zasnuju porodicu i da ostanu u našoj zemlji. Nama jeste cilj da svi mladi ljudi ostanu u zemlji, da primene svoja znanja, svoje veštine, da budu tu sa svojim porodicama i sa svojim prijateljima, kako bismo naravno zajedno radili dalje na razvoju Srbije. Od 1. januara i onih 300.000 za prvo dete, šta još možemo da očekujemo? Hoće li biti još nekih izmena? Pa, izmena se ogleda u tome što je ranije za prvo dete jednokratno davanje bilo 100.000 dinara, sada je to povećeno na 300.000 dinara i to pre svega govori o finansijskoj stabilnosti u kojoj se nalazi naša zemlja. Dakle, da naš republički budžet nije stabilan i da naš republički budžet ne može da podnese tako nešto, mi u svakom slučaju se ne bismo odlučivali za te mere. Dakle, nije to samo za prvo dete, to je davanje za prvo, drugo, treće i četvrto dete i to su već davanja koja su ozbiljna mesečna davanja u kontinuitetu, odnosno u trajanju od više od 10 godina i više. Tako da možemo da kažemo da smo mi zapravo tim merama negde obezbedili budućnost, recimo za narednu deceniju, da će mladi roditelji koji se budu odlučili da stvaraju porodicu moći da računaju na ta primanja. Već je ono što je jednokratno davanje, a to je na primjer 5.000 dinara za opremu za bebu, već je nekako palo u senku pored svih ovih jednokratnih davanja ili mesečnih davanja koje će država moći da izdvoji. I kažem, ozbiljna mera je ta što smo doneli odluku da kao odredbu stavimo u zakon pomoć do 20.000 evra za kupovinu nekretnine, jer to je ono praktično što će mladim porodicama pružati sigurnost. Da mogu da se zaposle u našoj zemlji, da imaju gde da žive, gde da podižu svoju decu, kako bi u ovoj zemlji i ostali. Da li je Srbija tehnološki spremna i spremnija? Govorimo često o e-upravi, o jedinstvenom upravnom mestu, tu je zaista Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave odigralo važnu ulogu, sve smo počeli da preko računara koji su umreženi završavamo bez ogromne papirologije. Kuda ide Srbija u tom tehnološkom pravcu? U tehnološkom pravcu Srbija se dosta izmenila. Dakle, vi znate, 2012. godine, kada je Srpska napredna stranka preuzela vlast, mi smo morali pre svega da se brinemo za to da li ćemo imati plate i penzije, da li ćemo moći da preuzmemo državu, odnosno da preuzmemo određene obaveze koje su onako negde najnužnije. Nismo mogli da se bavimo, nismo imali prilike, nismo imali sredstava da se bavimo nekim pitanjima kojima danas možemo da se bavimo. U tom smislu možemo da pričamo i o tehnološkom razvoju u Srbiji, u tom smislu možemo da pričamo i o razvoju nekih drugih oblasti kao što su obrazovanje, ekologija, omladina i sport itd. Dakle, sada sve više stavljamo akcenat na one oblasti kojima nismo mogli da se posvetimo dovoljno baš 2012. 13. 14. godine, jer vi znate da tek 2014. godine je usledila finansijska konsolidacija i tada smo morali da sprovedemo vrlo teške reforme i da sprovedemo vrlo teške mere koje ni malo nisu bile popularne za Srpsku naprednu stranku, ali je Aleksandar Vučić državnik i on je taj koji je odlučio da interese države i interese građana stavi pre stranačkih interesa i na kraju smo videli da je to dobro. Kada su te mere dale rezultate, praktično su nam otvorile put i za otvaranje novih klastera i za otvaranje novih poglavlja i za razvoj Srbije i u tom smislu. Jedinstveno upravno mesto je jedna jako dobra stvar koja je zaživela i koja će tek zaživeti kod nas. Znate, kao što mi koji sprovodimo te mere moramo da se naviknemo na to što sprovodimo, jer to su sve novine, isto tako i građani moraju da se naviknu na to što se, na te mere koje se sprovode. Tako da mislim da će to dobro zaživeti. Uvek je dobro kad građani mogu na jednom mestu da reše više svojih problema. Da nisu prinuđeni da lutaju od državnog organa do institucije, sa šaltera na šalter i tako dalje. Tako da kad god se građanima bude obezbedila mogućnost da zadovolje svoje potrebe i ostvare svoja prava na jednom mestu, to uvek daje pozitivne rezultate, ima pozitivne efekte, što smo mi zapravo i želeli sprovođenjem mera.
Od 2016. godine ste narodni poslanik, predstavljate Niš-Nišavski okrug. Da li ima najava za nove investicije i šta je ono što će se raditi u narednom periodu, konkretno u Nišu? I građane Pirota svakako interesuje ova tema jer znamo da je zbog Tigar Tiresa, ali i zbog drugih firmi koje posluju u Pirotu, kako u slobodnoj zoni, tako i u privatnim firmama, imamo dosta Nišlija i ta relacija Pirot-Niš je zaista gotovo svakodnevna. Jeste, relacija Pirot-Niš je svakodnevna i ta veza je vrlo jaka, što zbog toga što smo nekako bliski, što smo blizu, sad smo na 40-ak minuta zbog novih autoputeva, ali ne samo zbog toga, već i zbog toga što nas povezuju nova zapošljavanja i investicije i tako dalje. Mnogo je investicija bilo i u Pirotu i u Nišu. U Nišu je samo 7 ili 8 fabrika lično otvorio Aleksandar Vučić. Sećam se da je istovremeno jednog dana bilo otvaranje naučno-tehnološkog parka i otvaranje fabrike i onda su se Aleksandar Vučić i Ana Brnabić dogovorili da se ipak zamene, da on otvori naučno-tehnološki park, a da ona ode na otvaranje fabrike. I kad vidite da u jednom danu imate takvu situaciju, prosto ste ponosni na to što pratite takvu politiku. Niš je u prethodnom periodu, dakle do 2012. godine i mnogo pre toga, bio devastiran što se tiče fabrika. Fabrike su bile zatvarane, radna mesta su bila zatvarana, ljudi su ostajali bez posla, ostajali su na ulici bez plata, bez penzija. I za moje Nišlije mnogo znače nove investicije. Nove investicije za nas znače naravno bolji ekonomski i privredni rast i razvoj, ne samo na jugu Srbije, već to pomaže i privredni rast i razvoj na nivou Republike, ali čim znače nova radna mesta, to znači bolji životni standard i to znači da će se ljudi naravno odlučivati da, evo sada imamo priliku i 3. aprila, ali naravno će se odlučivati da daju podršku u politici Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, jer to je politika razvoja, politika otvaranja radnih mesta, politika otvaranja fabrika, a ne zatvaranja fabrika kako je to nekada bilo, politika slušanja građana, slušanja potreba njihovih i mislim da je to i dobra poruka za građane Srbije da izađu 3. aprila i da nam daju legitimitet da nastavimo u tom smeru i za jug Srbije. Kakva je situacija što se tiče stanogradnje u Nišu? Znamo da je Niš studentski grad, puno studenata, univerzitet, grade se i nove zgrade. Da li to znači da se zapravo upravo i taj životni standard i samih Nišlija, da li je porastao? Jeste, životni standard se popravio, mnogo se gradi stanova i novih zgrada, ali sada kad ste pomenuli studente, mogu da kažem da je taj deo grada, to je naselje Stevan Sinđelić u Nišu, upravo gde je podignut naučno-tehnološki park, u koji je uloženo pritom 80 miliona evra. To je teritorija opštine Crveni Krst, koja nikada nije imala takvu investiciju. Dakle, 80 miliona evra zaista za stanovnike te opštine znači mnogo. Znači pre svega otvorenu mogućnost da se u narednom periodu ulaže toliko ili čak više. Taj naučno-tehnološki park upošljava trenutno 600 mladih ljudi. To su mladi naučnici, mladi istraživači koji su pronašli sebe u toj svojoj struci i koji sada imaju nade da će ostati tu, da će imati posao, da će imati stan, da će moći da žive u Srbiji i da neće morati sa svim tim diplomama koje su sami stekli velikim radom i velikim učenjem, da neće morati da odlaze u inostranstvo kako bi sebi tražili neko drugo mesto pod, da kažem, tim nebom, jer sad im Srbija nudi zaista više. Ali što se tiče stanova, možda bih mogla da istaknem i stanove koji su se ranije zvali takozvani socijalni stanovi, odnosno sada je to takozvano održivo stanovanje, jer je Niš dobio projekat koji je bio najveći, najznačajniji projekat u Srbiji u tom trenutku. Dakle, prvo u Vranju i u Nišu su počeli da se grade stanovi koji podrazumevaju održivo stanovanje, odnosno podrazumevaju nižu cenu zakupa za te stanove ili nižu cenu po kvadratu koji će ljudi moći da ostvare ukoliko budu ispunili određene uslove. Tu su i stanovi za pripadnike snaga bezbednosti. Tako da da, Niš je postao jedno veliko gradilište i ne samo što se tiče stanova, već se u Nišu na potpuno drugačiji način sagledavaju drugačije oblasti kao što je sport, kao što je kultura i tako dalje.
Uglavnom, gradovi veličine Leskovca, Pirota, Vranja gravitiramo nekako ka Nišu. Kakva je situacija na relaciji Niš-Beograd? Da li ima one decentralizacije za koju se ranije godinama mnogo više pričalo i tražilo se da se prosto ljudi i sami građani uključe, da ne idu sva sredstva u Beograd, da nisu investicije samo tamo, da se ne gradi samo u Beogradu? Kakva je trenutna situacija? Pa vi se sećate verovatno da je Aleksandar Vučić bio taj koji je obećao ravnomerni regionalni razvoj i mnogo građana njemu nije nešto verovalo u tom trenutku, da budem iskrena, zato što nam je mnogo ljudi pre njega i mnogo različitih predsednika upravo obećavalo ravnomerni regionalni razvoj i onda kad smo imali prilike da vidimo premijere ili predsednike koje je predložila Demokratska stranka ili neka druga stranka, zapravo smo videli da se razvija samo Beograd. Aleksandar Vučić je prvi predsednik Republike koji je održao svoje obećanje i upravo po broju i po nivou tih investicija koje je doveo na jug Srbije mi vidimo da je on to obećanje održao. Od Niša je napravljen pre svega zdravstveni regionalni centar. Izgradnjom ogromnog kliničkog centra na preko 50.000 kvadrata koji je Niš učinilo regionalnim zdravstvenim centrom kome gravitira pa negde oko 1.800.000 ljudi. Dakle, govorimo o južnoj i jugoistočnoj Srbiji. I samim tim smo mi dobili nadu da će se Niš razvijati i u drugim oblastima, a ne samo u zdravstvu. I ono što mi radimo u zdravstvu, to su ulaganja koja podrazumevaju milijarde evra. Dakle, videli smo i da je predsednik pre nekoliko dana otvorio klinički centar, odnosno Dedinje, da se otvaraju bolnice svakodnevno. Sve se to radi i na jugu Srbije. Ono što se radi u Beogradu, radi se i na jugu Srbije. Samo se sada na pravi način donese odluka i na pravi način se sagledavaju potrebe stanovništva tog dela Srbije. Da li je njima potrebna fabrika, da li je potrebna bolnica i koji centri će biti regionalni centri kako bi svi građani mogli da zadovolje svoje potrebe koje imaju. Da li su to potrebe zdravstvene ili neke druge prirode, o tome se donosi odluka onda kada se donese odluka zapravo gde će se dovesti investicija. A Srbija je nekoliko godina unazad već prva na listi po privlačenju direktnih stranih investicija. Da nemamo sa jedne strane stabilan finansijski sistem, sa druge strane da ne postoji potreba građana, odnosno potreba lokalne zajednice za određenom investicijom koja je sagledana na pravi način, mi zapravo ne bismo mogli da imamo ni toliko investicija i na kraju krajeva i taj ravnomerni regionalni razvoj o kome smo pričali. Sada ste upravo pomenuli lokalnu zajednicu i ono što je važno donekle jeste da nisu sva sredstva samo iz budžeta. Važno je da se radi i na onim drugim projektima, prekogranična saradnja, svi oni regioni uključeni. Kako tu Srbija trenutno stoji? Mi iz pograničnih mesta i gradova i opština malo više, čini mi se, imamo projekata pa nam je to nekako lakše. Kakva je situacija u ostatku Srbije? Pa da vam kažem, ja sam sad obilazeći različite gradove pričala naravno na različite teme i imala dosta pitanja za svoje domaćine i baš smo razgovarali i o tim temama i o projektima. Nekako jeste vama lakše sa ove pozicije, bliže ste i nekako jeste lakše da radite projekte preko granične saradnje, ali oni drugi gradovi koji nisu tako blizu granici kao što ste vi ili nisu blizu drugim gradovima iz drugih zemalja, moram da kažem da saradnja između Vlade Republike Srbije i mnogih gradova jeste zaista na zavidnom nivou, odnosno gradovi su potpuno postali svesni koje obaveze oni moraju da ispune, a sa druge strane od različitih ministarstava zaista dolazi pomoć lokalnim samoupravama za razvoj lokalnih zajednica na različitim nivoima. Dakle, sada već ne govorimo samo o projektima prekogranične saradnje, već možemo da govorimo i o projektima za koje lokalne samouprave apliciraju kod različitih ministarstava koji se naravno sagledavaju na određeni način, boduju i tako dalje ili prolaze određene konkurse kako bi dobili određena sredstva i sva ta sredstva koja se ulažu u lokalne zajednice građani mogu da vide. Ili se nešto napravilo što je vidljivo ili se radilo na nečemu što je u mnogome podiglo životni standard građana na lokalnom nivou. I mislim da i treba nastaviti sa tako dobrom saradnjom između lokalnih zajednica i naročito je tu pomoglo Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave koje je praktično bilo spona između Vlade Republike Srbije i lokalnih samouprava.
Kako vidite nevladin sektor iz onih ranijih godina i sada? Jesu li nevladine organizacije, udruženja građana dostigla taj neki svoj maksimum u projektima, u svim onim traženjima sredstava, opipavanju pulsa građana, šta je neophodno za lokalnu zajednicu? Pa nevladin sektor je svakako nešto što se treba, što treba biti pitano, odnosno jel, deo društva koji treba biti pitan kada se radi na projektima. Nevladin sektor je jedan deo društva koji ima određene analize koje nama u državnim organima mogu da pomognu prilikom sačinjavanja projekata ili, ili prilikom donošenja odluka šta je potrebno građanima. Dakle, oni rade različite analize, rade ankete i ukoliko žele da sarađuju na odgovarajući način, država je uvek bila otvorena za to da razgovara i sa nevladinim sektorom i da praktično njihova mišljenja uzmemo, uzmemo u obzir i uzmemo u razmatranje. Mi smo to najbolje mogli da vidimo sada kada je, kada smo menjali ustav i kada smo govorili o ustavnim promenama. Jednostavno mnogo udruženja građana i mnogo nevladinih organizacija je bilo uključeno u ta javna slušanja, odnosno javne debate i zaista dosta predloga, primedbi, ideja, kako god to možemo da nazovemo, smo mi uzeli u obzir prilikom izrade ustavnih promena. Kako ocenjujete samu kampanju? Reklo bi se da su ovi izbori sada nekako takši, ne zbog manjeg interesovanja građana, nego imamo utisak da se i političari nisu previše trudili oko nekih sitnica, gotovo da ne vidimo postere, da, po neki bilbord, ali kakva je trenutno kampanja? Pa ja bih kampanju ocenila kao odličnu u ovom trenutku. Ja sam na terenu svakodnevno i vidim šta radimo mi iz Srpske napredne stranke, sa druge strane vidim, dobijam povratne informacije od svojih sugrađana, u Nišu radim kampanju i mislim da su povratne informacije koje dobijam od sugrađana zadovoljavajuće. Ono na što se skoncentrisala Srpska napredna stranka jeste jedna pozitivna kampanja, jeste kampanja predstavljanja rada i rezultata koji stoje iza Aleksandra Vučića i naravno iza Srpske napredne stranke i svih nas koji smo u Srpskoj naprednoj stranci. Mi smo jednostavno okrenuti ka tome da predstavimo šta smo uradili i okrenuti ka tome da predstavimo šta možemo dalje da radimo, naravno kada se nađemo u svakoj lokalnoj zajednici, odnosno u nekoj lokalnoj samoupravi. Mi konkretnije govorimo da li je to sad miting u pitanju ili neki skup ili bilo kakva tribina. Mi govorimo o tome šta možemo da uradimo za tu lokalnu zajednicu i volimo da čujemo građane, dakle da dobijemo povratnu informaciju, da taj odnos bude dvosmeran, zato što oni koji žive u jednoj lokalnoj zajednici najbolje znaju šta njima treba. Ne mogu ja da dođem iz Niša i da kažem šta je potrebno Pirotu. Znači moraju ovaj građani Pirota da nam kažu šta im je najpotrebnije. Mislim da je to, da je ta komunikacija ključ svega. Mislim da je ključ svega i mnogo dobra stvar to što slušamo građane i nadalje dolazimo zajedno do uspeha zajedničkim radom. Dakle, da li će se to raditi projektnim nekim finansiranjem, da li će se raditi na neki drugi način, da li će pomoći Republika. Republika uvek ima budžet i uvek ima određenu rezervu u budžetu sa kojom će pomoći lokalnim zajednicama, tako da lokalne samouprave mogu određena sredstva da iskoriste za neke druge stvari koje su im najpotrebnije. Eto, to je otprilike značajno, ne samo u kampanji, već je značajno i posle kampanje. Jer ono što mi čujemo od građana u kampanji, mi moramo da primenimo kasnije, dakle ne samo tokom kampanje, već i kasnije, ono što smo čuli od građana. Koja je vaša poruka svim građanima i Pirota, Pirotskog okruga, ali i cele Srbije za predstojeće izbore 3. aprila? Moja poruka bi svakako bila da izađu na izbore 3. aprila, da daju podršku Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Nama je potreban legitimitet da završimo projekte koje smo započeli i da počnemo nove projekte, jer kao što smo i do sada pokazali, mi želimo jednu modernu, uređenu Srbiju, samostalnu, nezavisnu, jaku, uspešnu zemlju koja već sada može da stane rame uz rame sa mnogim evropskim i svetskim zemljama. Mi želimo da se naša Srbija gradi, da se u njoj radi, da u njoj ostanu mladi ljudi i ona poruka da zajedno možemo sve je apsolutno dovoljna za kraj. Dakle, sa svim našim građanima apsolutno sve možemo ako zajedno radimo. I evo samo za kraj još jedno pitanje, koja vam je prva asocijacija kada se kaže Pirot, na što prvo pomislite?
Na peglanu kobasicu. I na kačkavalj. Ja sam nekako gurman. Svaka čast, nažalost, ove godine nije bilo sajma peglane, naredne godine 10. jubilarni. Tako da se nadam da se vidimo. Hvala najlepše na gostovanju, puno sreće u daljem radu i u nastavku kampanje. Hvala vam. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, ostanite dalje uz program Regionalne televizije Pirot.